dan pre prvoslavu G. Je li to zbilja bio čin ili je bila zamka? Kako je samo slučajno došao? Zašto nije nestao odmah i tada? Svetlosti grada naglo su utihnule, toga juče više nema i nikada ga neće biti, ali više nemam želje ni žaliti. Jutarnji vlak koji hita Dortmundu, po kupolni se razvlačio greh, bio sam prepun jutarnjeg gada i jada, bežeći od pomahnitalog stada. Pucao si sebi u glavu, o kakva smrt i kakva skica, oduzevši sebi sutrašnje pravo da gumenim ili pravim metkom napuhaš pluća. Da, i ona se obesila, to je bilo davno. 10 leta je vreme pradavno, raskorak i jecaju pustih razmirica. A mogao si, mogao si apsolutno uskočiti u ovaj voz, jer si bio najdarovitiji, ali ti je propustljiviji bio oroz. Mada, kad malo bolje pogledam, nisi mnogo propustio, jer bi te hulitelji i knjigomrsci ukaljali i lažnim načinili, kao što su mene uspeli da načnu, taman kad sam mislio da to niko ne može, oni su mogli. Kada to već nisu učinili u nekom divljem ratu, onda su u malom, predratnom miru, jer ovde i nije bilo mira. Ukoliko ga je i bilo, onda je on bio ili predratni ili poratni. Toliko nam se osladilo da vodimo ratove. Tako su me pregazili da me ne bi prepoznao. Strast su mi zatrli. Baš su se svestveno potrudili. Njihove su njuške uvek negde na vrhu i od ozgoti sipaju sitan pesak u usta. I tu se gušiš nepovratno i zauvek, jer si zatečen tim zavičajnim mahinacijama, ne slutiš gde ti je mesto. Za tebe ga ni nema, pošto ti nisi njihov. I kad pomisliš da si njihov, ti to nisi. Njihovi su njihovi, a ti si ti. Drugačije ni ne može po njima. Svuda oko tebe su oni. Možeš biti jedino stranac. Zar to nije čudnovato da si se napolju uvek osjećao kao kod kuće? Kuće nikada nisi ni imao, jer bila je puna, prepuna njih. I što je grđe bilo, oni su neprirodno narastali u sopstvenim očima. A sada, kada njega više nema, i dalje ne možeš da dišeš od njihovog ugleda. Tolika je identifikacija njih, uglednih, uvek iznad svih. Dok ste im pričali o radosti dana, oni su bajalicu pravili, kružili oko vas kao zunzare i gledali vas urokljivo. Niste se tome podsmevali, niste se mogli načuditi tim ludama. Ipak, kada je postalo ozbiljno, bilo je prekasno. Na posljedku, kao i na početku, za vas ste vi i vaš list papira, za njih su oni i njihove spletke, kletve, brojalice i ostale trice. Vi, to jest ti i tvoj osmeh i tvoje lice, za njih je bio najgora kazna, jer su odmah znali da nikada neće biti ti.